U ovom delu emisije pripremili smo vam dve zanimljive teme. Bavimo se pričom kako se prelazi, kada je poljoprivredna proizvodnja u pitanju, da se radi imanje sa oca na sina. Imamo dva zanimljiva primjera, dva primjera koji treba da slede, čini mi se, u čitavoj Srbiji. Kako je to u porodici Crveni u Turiji? Jedna priča i druga priča kako to izgleda u porodici Runjanin u Kuzminu. Predlažem da pogledamo ova dva video zapisa. Kad ideš kroz sela, tačno možeš da zaključiš ko se bavi poljoprivredom s kolena na koleno, a ko ne. Ta spoljna fasada domaćinstva pokazuje nam gde ima života, gde se ide napred, gde je lepo živeti. A sada kroz prizmu primjera porodice Crveni iz Turije, mi pokazujemo ispravnost uvodnih reči. Jer kod Crvenih radio je pradeda, radio deda, radi tata, a sad radi i sin. Tu, dakle, promašaja nema. Zato na ovu temu razgovarali smo sa glavom porodice Miomirom Crvenim, ali i njegovim sinom Branislavom. Kako to izgleda kroz priču Miomira i Branislava, čućemo upravo sada, jer objektivno sa mnoštvom pitanja koje smo uputili može se doći do zaključka. Pa jednostavno na prvo mesto tu je neki jedan vid, da kažem, tradicije i to što nisam počeo od samog početka, gde sam tu imao samo neku pomoć, što da kažem, iskustvenu, onda da pomenem još jednom institut, gde je to su neki osnovni uslovi da bi vi mogli da imate neki zagarantovan cilj. Naravno, uvek tu bude nekih, da kažem, situacija raznoraznih, ali jednostavno bitno da idete dalje, da se trudite, da imate svoj neki cilj i na kraju ipak bude dobro. Pa, apsolutno. Inače se ne bi bavio time, bez obzira sad što sam celokupno sad naklonost prema poljoprivredi od dede i od oca nasledao i sve smo, da kažem, zajedno učestvujemo i u samoj organizaciji, samim poslovima. Ali jednostavno danas u ovakvo vreme, gde sad već imate jedan deo priče razrađen, gde se trudite da pratite najnovije tehnologije, koliko finansijski možete, naravno svi mi imamo različite želje, ali sad trudite to da se uklopite sa finansijskim momentom i željama kao krajnji korisnik, u ovom slučaju nama. Tako da to je jedna priča koja jednostavno opravdava celokupna odricanja, ulaganja i sve što ona sama po sebi zahteva. Da, ja sam malo, da kažem, ovako isključen iz ti delova, setve iz te savremene tehnike. Ne moram to da pratim, ali imam nešto drugo koje mogu da pratim, koje ne može da se nauči ni na fakultetu, ni u srednjoj školi koju sam ja završio i tako dalje, koju moram da njemu prenesem. A ne moram da znam navigaciju, ne moram da znam mnoge stvari neke oko te elektrotehnike i ne mogu da pročitam na engleskom, dok je to njima mnogo lakše. I tako da sin to nastavlja da radi, seje svu tu tehniku, prati koliko je to u mogućnosti, a ne mogu se poželiti, mogućnosti imamo. Cilj uvođenja precizne poljoprivrede je jednostavno da bi nam ubrzala same poslove, olakšala i da bi samo tu neku preciznost doveli na neki mnogo viši nivo, samim tim da bi i imali neke prinose na jednom zavidnijem nivou. Samo uvođenje konkretno GPS-a bilo je, da kažem, iskreno na moju inicijativu, što se prihvatilo od oca, ali jednostavno ubrzo smo uvidjeli da je to jedna isplativa investicija. U početku ona bude malo, ajde da kažem, i skuplja, ali kad vidite koje sve olakšice možda da sa njome postignete, jednostavno priča opravdava ulaganje. Znači, nesuglasica uvek ima, samo jednostavno, znači svi mi imamo jedan cilj. U cilju ostvarenja tog zadatih želja, znači treba da se pravi neki kompromisi, naravno neki put to bude lakše, neki put bude teže, ali jednostavno znači prevazilazimo takve situacije da bi opet svima na kraju bilo dobro. Tolerancija je jedna jako fina reč i jedna velika reč koju treba samo sprovesti u delo.
Doduše, nije nju baš uvek lako sprovesti u delo. Razlike uvek postoje, neko je više tehničko lice, neko je više obrazovaniji, nekom je lakše da malo udari čekićem, neko to malo slabije radi ili ima manje godina, kad bude imao više godina, on će to znati bolje. Znači, opet kažemo, tolerancija, to treba malo rešiti kad nju stavimo negde malo samo ispred nas, onda se to sve spoji i ukanališe. Tako da ne bi ja tu ništa dodavao drugo posebno. Znači, postoje neki osnovni principi razmišljanja, rada, primjena određene agrotehnike, ali trudimo se to samo da upotpunimo da bi bilo bolje, brže i kvalitetnije. Znači, podloga da odranije sve, ali u to, shodno mogućnostima da se to inovira i da bude sve moguće kvalitetnije. Stvarno, kada čujete ovu priču, jasno vam je da mladi ljudi zidaju svoju budućnost u poljoprivredi na dedovini, čuvajući kao zenicu oka svog sve ono što se radilo, uradilo, ali i nadograđujući kroz savremeni pristup poljoprivredi sve ono što traži svet u vremenu u kojem živimo. I da zaključimo, ovakvih primjera je bezbroj i mi ćemo se njima baviti jer želimo da pokažemo da poljoprivreda ima smisla samo ovako, da s kolena na koleno ljudi rade, uvećavaju svoj posed i žive kud i kamo lepše. Ovo je Đorđe Runjanin iz Kuzmina. Ima dva sina ostalo u poljoprivredi na zemlji. I ta priča miriše na dobro, kao ovu što smo predstavili iz Turije. Zaista čovek ostaje u jednom dobrom raspoloženju kada vidi da je otac preneo ljubav prema poljoprivredi na sinove. A Đorđe Runjanin, kome srce puno, divani li divani. Ponosan što će njegovi sinovi naslediti posao u brazdi, onaj koji je počeo njegov deda i njegov otac, pa on, pa sad sinovi. Pa, stariji sin Branislav i mlađi sin Goran Runjanin. Zaštitu bilja, mlađi je završio 4 godine poljoprivredne, ali ostali su eto na selu, kao mladi, obrađuju zemlju. Mislim da je zemlja, da će biti u mladim, u pravim rukama, koji će obrađivati kvalitetno i sa dobrom mehanizacijom i obradom zemljišta. Da, može se reći, u prethodnih nekih 5 do 6 godina smo malo počeli sa modernizacijom, sa mehanizacijom i tako da smo malo obnovili naš, park što se tiče mašinerije i uzeli smo malo veće mašine, malo ozbiljnije mašine sa kojima se kvalitetnije obrađuje, radi i samim tim uspešnije se očekuje proizvodnja i celokupan proces oko toga. Pa uz dobru mehanizaciju mašine imamo sve naše, znači ne oskudevamo što se tiče toga. Kvalitetno pripremimo, povorimo na vreme, zaoravamo u jesen đubre veštačko, u proleće presetveno, isto azotno đubre bacamo, tako da bude to dosta kvalitetno. Pa kako da ne, na primjer, evo, kupili smo nov plug, 4 brazde prevrtač koji besprekorno zaore biljne ostatke, nema ništa na površini i dalje od oranja sve i zavisi. Evo vidite, ovakve su njive kao što je ova i gde je bili pred usev kukuruz, ne pozna se šta je bilo uopšte. Znači, 100% zaoren biljni ostaci, jer težimo da ne palimo, s tim što nam neko drugi uvek tako nešto zapali, vi što kupe kukuruze, ali potom mi izbjegavamo palenje. Pa naravno, evo, ja mogu da kažem što se tiče kukuruza, ja nekako preferiram kukuruz, dok ova dvojica, da se kaže, članova i mojih drugara, kompanjona u našem preduzeću, to je za gazdinstvo, više vole neke druge kulture. Bavili smo se to u junadi, ali smo odustali pre par godina zbog tih nestabilnih cena. Ostali smo još na uzgoju tovljenika svinja. Pa dosta, da, idemo i na primjer savjeto je na Zlatibor kad je poljoprivredne... Ti seminari kad su. Seminari kad su i šta posećujemo i to. Tako da ima, može da se zna nešto više, uvijek nešto novo. A mi se trudimo sve u najboljem da bude. I znači sve što bolje obrađujemo, imamo
veći prihod, što bi normalno bilo. Kako ljudi, dvojica nisu oženjeni, jedan oženjen? Mi vrlo lepo sarađujemo, sva trojica smo uključeni u poslove. Rasporedili, napravimo dobar plan, rasporedimo se i bukvalno jedan drugo smo podrška za sve. I ovo je zapis koji vraća veru i nadu u bolje sutra na selu. Da to vreme dolazi vidjet ćemo i sami, jer vreme u kojem koronavirus vraćat će nas u velikoj meri na sela. Taj proces je već krenuo, a krenut će još brže kada se rešimo pandemije, jer kuća na selima prazni koliko hoćeš. Čekaju na nas da se vratimo i bez obzira na godine krenemo sve iz početka. A Đorđe Runjanin ostaje ponosan što je sve uradio kako treba, jer drži porodicu na okupu, držat će ih i dalje i uživati svaki dan, jer nema lepšeg biti srećan i zadovoljan na selu kad su svi na okupu. Svaka čast, Đole!